Assalamu alaikum, dragi moji. Evo da napravim jednu malu reklamicu za našu cujicu Nihadicu. Ko želi, evo može da naruči kod Nihade domaće, znači Nihada ovo sve fino priprema svojim rukicama. Pa bujrum, ako želite da naručite, javite se na Nihada Kopić. Ja pravim malo reklamu za moju cujicu. Evo, ja sam se naručila i da pozidamo ja i moja porodica. Hvala Allah, nemamo problema nikakvi sa šećerom, tako da možemo, jedino malo sa kilama imamo. Ali eto, kile na stranu dok se ovo njupa. Assalamu alaikum.